Ako želite da kupite jeftino originalni softver, tu je MMORC. Pored jeftinih cena, možete iskoristiti i moj kod STU35 kako biste dobili dodatnih 35% popusta. Kada završite narudžbenu, samo idete na Extract Key kako biste dobili vaš kod. MMORC nudi veliki izbor softvera, operativnih sistema i antivirusa. Sve linkove imate u opisu dole. Ćao svima, opet vam se javljam iz mog profesionalnog studija, poznatijeg kao spavaća soba, sa mojom profesionalnom frizurom, poznatijom kao mrzelo me da operem kosu. Ali to nije bitno, bitno je to što ćemo danas odgovoriti na goruće pitanje, koju grafičku uzeti za 200 evra. Prosječan kupac kod nas sada da sastavlja računar, znači velika šansa da će uzeti baš ovakvu neku grafičku, znači grafičku ovog cenovnog ranga, što i ima najviše smisla. Mislim, evo ja sada da sklapam neki gaming računar, znači jeli osim da mi nije ono baš uzak budžet, ili da ono nemam budžet ono da mogu kupim što hoću, znači najverovatnije bih uzeo grafičku od 200 evra. Kao i uvek do sada gledamo grafičke, znači nove u prodavnici sa garancijom, znači ne gledamo polovne, ne gledamo grafičke jeli sumnjivog porekla itd. Zato što jednostavno to ima previše promenjivih i jednostavno ja ako nađem sad neku polovnu grafičku za neki novac ne znači da ćete i vi, tako da jednostavno najsigurnije je gledati grafičke nove sa garancijom u prodavnici, ali imajte na umu zato što će sigurno neko ovaj klip gledati jeli za mesec, dva, tri, znači možda će tada situacija biti totalno drugačija, tako da jeli pre komentarisanja i pre nego što mi kažete kako nemam pojma i kako je ta grafička previše slaba, pogledajte prvo datum uploadovanja ovog klipa. Znači, pričamo o trenutnoj, znači sada danas situaciji. Znači, 12. maj 2020. u 21.36. Evo, ja sam ovde napravio dokument, znači, gde sam našao sve grafičke, koji je bio moj kriterijum, znači od 20 do 24.000 dinara, to jest od 170 do 204 evra. Znači to sam tražio, jeli da kažemo oko 200 evra, pa ajde da vidimo šta sam ja tu sve našao i da vam pokažem, znači kako ćemo da uporedimo i kako ćemo doći do zaključka koja je grafička najbolja, a ne samo da vam kažem, e uzmite to. Ajde prvo onako da bacimo oko na brzaka, pa da odstranjujemo šta mislimo da ne treba biti tu. Dakle, imamo GTX 1650, RX 580, RX 570, znači to možemo opušteno odmah da obrišemo s obzirom da je ova bolja, jeli? Veći broj, tako da znači da je bolje. Znači ovdje imamo opet 1650, RX 5500 XT, opet 1650, RX 570, 1050 Ti, ovo ne znam kako je ovdje zalutalo. Opet 1650, RX 570, 1050, ovo tek ne znam kako je zalutalo ovdje, opet Ti, 570, 570. Znači u suštini imamo evo i jednu 1060. Dok sam spremao klip nisam uopšte primetio ovo, promaklo mi, evo tek sada sam prvi put primetio. Ali vidimo da ima samo 3 GB, tako da ne znam koliko bi ovo bila dobra opcija, ali uzet ćemo u obzir, jeli. Opet imamo 570, 580, 1650, 580, 580. Znači, rekao bih da ubedljivo najviše imamo ovih 1650, znači barem mi tako deluje. Tako da, šta ćemo mi sada da radimo? Znači, ajde prvo da poredimo. Znači, evo ga, 1650 vs RX 580. Znači, kako ćemo to da uradimo? Idemo na ovaj sajt neki za benchmark. Znači, naravno, bilo bi najbolje da mi možemo sami to da proverimo, ali, znači, ne možemo imati sve ove grafičke, jeli? Tako da, sljedeća najbolja stvar je jednostavno da vidimo šta drugi ljudi kažu. E sad, ovi sajtovi za benchmark nisu ono uvek 100% tačni, ali je dobro onako osnovno, znači da otprilike steknete koja je grafička bolja. Recimo, ako sad piše da je neka grafička ono 50% bolja, znači da je sigurno bolja. A ako piše ono da je manje od 10% bolja, onda bi trebalo dalje da istražujete, pokazat ću vam i kako. Tako da, znači, ajde, šta sada radimo? Znači, poredimo 1650 i RX 580. Znači, ovdje kucamo, jel, RX 580, ovdje kucamo 1650.
Znači, ne super, nemojte se zeznuti, super je dosta bolja, znači obična 1650. I znači, evo, kaže da je RX 580 za oko 32% bolje, jeli, sudeći po ovom sajtu, tako da možemo opušteno da pretpostavimo da 580 jeste zaista bolja, što znači da možemo, evo, znači, ako scrollujemo dole, vidimo da skoro nigde nije na strani, jeste, u stvari, evo ovde, šta je, kaže da je malo jeftinija i da je malo novija, znači, eto, jedino je u tome bolje, u svemu ostalo je bolja 580, što znači da 1650 izbacujemo iz igre. Tako da ću ja sada iz ove moje liste sve ove 1650 da izbacim. Evo, izbacili smo sve, znači evo ostali smo na, da kažemo, dve strane. Idemo dalje, znači idemo da provjerimo RX 580 sa 1050 Ti i 1050. Znači znam da nije uopšte poređenje, ali ajde da vidimo, znači 1050... Obična, a vajde, ispala nam je Ti, znači 54% bolja, znači Ti izbacujemo, što znači da je i obična 1050 sigurno lošija, ali ajde čisto da vidimo, budemo sigurni, jeli 107% je bolja RX 580, što znači da izbacujemo i 1050 i 1050 Ti. Evo ovdje smo našli jednu 1650 koju smo zaboravili da obrišemo, ali evo otišla je sada. Ok, obrisali smo, znači ajde sada da provjerimo 570, znači kažem opet, znamo da je lošija, ali, jeli kažem, pokazujemo ceo proces, znači RX 570, evo je ovde, znači bolja je ova za 19%, što znači da kažem opet možemo da pretpostavimo da zaista jeste znatno bolja, to jest bolja, recimo ovo bi sad imalo smisla, sad ne znam, tipa ako je ova duplo skuplja od ove, onda bi moglo da se razmatra i 570, ali ako mi ovdje gledamo cene, recimo 580 ima za 20.990, ima evo i za manje negde, zapravo ne, ovo je 570, ali evo vidite, znači cena je jako slična, tako da izbacujemo 570. I evo, ostade nam znači samo jedan list i to ne čak ni do kraja, znači eto kako smo brzo odbacili ono što nam ne treba. Tako da, šta nam je ostalo? U suštini ostalo nam je najviše 580-ica, znači evo imamo 1, 2, 3, 4 580-ice i imamo jednu 1060 i jednu 5500 XT. Tako da, ajde prvo da proverimo ovu 1060. Inače, proverio sam, znači sve ove grafičke sve su dostupne, znači nije ono neka stara ponuda na akciji ili nešto, znači sve je, kažem, trenutno i aktuelno. Znači, poredimo sada 1060. Evo je, znači, ova 1060 sa 3 GB RAM-a. Znači, evo, kaže ovdje 580 ova da je 11% bolja. Tako da kažem opet, iako je ovo na nekom limitu da li bih smatrao da li da se uzme ili ne, znači s obzirom da ova ima 8 GB RAM-a ako se ne varam, da vidite ove 580-ice sve imaju znači 8 GB, evo ova ima 4, ova ima 4, ova ima 8, znači s obzirom da imamo opcije sa 8 GB, ja bih ipak izbacio znači ovu 1060, tako da i ona leti. Što znači da nam se suzio izbor na samo dve grafičke, znači na 580 i na RX 5500 XT. Znači obe imaju 8 GB, pa ajde da vidimo kakva je tu situacija. Inače ja tek sad vidim da stojim ovdje ovako preko, tako da nadam se da nisam ništa sakrio, evo smanjit ću se. Evo ovako da vidite šta se ovdje dešava. Znači šta smo rekli, RX 5500 XT. I znači evo ovdje situacija, znači piše da je ova grafička samo 2% bolja. Što znači da ovdje nije ono jasno šta je bolje, znači vrlo su slične. Još ako pogledamo i cene, znači jeli ova XT košta 23.000, ova košta 20.000, što znači da su i cenama, znači tu negde, to jest ova je 21.000, ova je 23.500, znači vrlo slične cene, piše da su slične i performanse, tako da moramo da vidimo malo dublje da uđemo u ovo. Kažemo opet, najbolje bi bilo, jeli mi da imamo ove grafičke i da testiramo, znači da vidimo rezultate, ali ono, koliko je to moguće, tako da moramo da uradimo sljedeću najbolju stvar, a to je da vidimo šta drugi ljudi kažu. A kako ćemo da saznamo
saznamo šta kažu drugi ljudi, vrlo jednostavno idemo na YouTube i ukucamo jedna grafička vs. druga grafička. Znači, ono, zavisi, znači, koji je sada vaš budžet, znači, nebitno ovo je ovo. Znači, ja sam vama u suštini pokazao ceo proces, znači, kako izabrati grafičku, znači, eto, samo što sam ja uzeo konkretno primjer za 200 evra, ali ovo vam je sve identično, znači, kao i za, jeli, lupam, 300, 400, 500, 1000 evra, znači, jednostavno, nađete sve grafičke u tom cenovnom rangu i onda poredite ovako kako sam vam pokazao. Tako da, jeli, nebitno da li poredite, jeli, kao što ja sad poredim 580 vs. 5500 XT ili poredite, ne znam, 2080 vs. 2070 Super, na primer. Ali dobro, znači, kako ćemo mi sada da vidimo ovde šta je bolje od ova dva? Znači, možemo jednostavno, to jest najbolje bi bilo da nađemo neki klip, jeli, kao što je ovaj, koji poredi jednu grafičku pored druge u igricama, znači da vidimo gde ćemo dobiti najbolji FPS, pošto ono, da se ne lažemo, grafička se u 99% slučajeva uzima zbog gaminga. Tako da, ja ću ući ovde, idemo na početak i ajde da vidimo. Znači, koja je ovo igrica? Jel piše, uopšte ne piše koja je igrica, ne mogu ni da prepoznam šta je, neki Star Wars, šta god je. Znači, ovdje imamo 92, ovdje 100, evo piše nam i average, znači 70, ovdje 74, što znači da na ovoj igrici nemamo neku veliku razliku, mislim jeste 4 FPS-a više, ali nije sad to ništa drastično. Evo ovdje je lepo i stavio timestampove, tako da ajde idemo na Battlefield 5, znači 1080p ultra podešavanja, znači ovdje imamo 72 FPS-a, prosječno ovdje 71, znači evo u ovom slučaju ispadne da je 580 bolja. Idemo dalje na Assassin's Creed Odyssey, znači, ajde da vidimo, znači 1080p very high podešavanja, znači evo 66 frame-ova, ovdje 56, što znači da ovdje već imamo veliku i primetnu razliku, znači već da kažemo oko 10% poboljšanje, jeli, kod 5500 XT, znači ovo nije zanemarljivo. Idemo dalje na Shadow of Tomb Raider, nikad nisam igrao ovu igricu, znači 1080p najveće podešavanja, znači ovdje je samo jedan frame razlike, znači kažem, ovo nećete nikad primetiti, tako da možemo reći da je ovdje isto. Gears of War 5, nisam ni ovu igricu nikad igrao, znači 1080p ultra, ovdje imamo 63 frame-ova, ovdje imamo 65, što znači opet možemo skoro da kažemo da ne postoji, jeli, razlika. Far Cry New Dawn, ajde vidimo šta će tu kaže, znači 1080p ultra, ovdje imamo 72, ovdje imamo 82, znači opet 10 frame-ova, ovdje već može da kažemo da je primetna razlika. Znači nije dan i noć razlika, ali ipak je primetno. Idemo na Metro Exodus, znači 1080p ultra, 61, 64, znači vrlo slično, gotovo da nema razlike. I ajde vidimo Witcher kako se pokazao, znači 1080p ultra, 71, 71, znači identični prosečni frame-ovi po sekundi. Znači, jeli, uglavnom smo vidjeli da je 5500 malo bolja, bilo je situacija gdje je bilo, onako da kažemo, primetno bolja, bilo je čak i situacija gdje su identične, a bilo je i situacija gdje je 580 zapravo bila malo bolja. Tako da, ono, možemo kažemo da su ove dve grafičke vrlo, vrlo slične. Dakle, do kog smo zaključka došli? Znači, kao prvo, odbacit ćemo ove od 4 GB. Znači, zato što imamo opciju da uzmemo sa 8 GB, tako da, zašto bi uzimali manje. Dakle, suzili smo izbor na ove, konkretno ove tri grafičke. Ako gledamo čisto procesor, jeli, znači RX 580 ili RX 5500 XT, znači vrlo su slične. Ako pogledamo razliku u ceni, znači ovo ispadne, znači ovo je 21.000, ovo je 23.500, znači vrlo slične cene, ali da kažemo jeste 5500 XT malo bolja, ali u nekim situacijama su iste, negde čak 580 i bolja, tako da ono, šta bih ja savjetovao, u suštini koju god da uzmete, nećete pogrešiti. Znači ono, možda je RX 580 ipak malo bolji izbor, ali opet, znači 5500 XT nije ni toliko puno skuplja, ali zato jeli jeste možda malo bolja, ako gledamo onako sve zajedno što smo gledali one rezultate, tako da ono, u zavisnosti od vašeg budžeta, znači ako možete da dodate tih dodatnih, ako možete dodate dodatnih 2500 dinara, uzmite 5500 XT, ako ne, uzmite 580, manje više ćete dobiti skoro identične performanse. Ali imamo još jednu bitnu stvar koju moramo da pogledamo, a to je
konkretno ove grafičke. Znači, moramo da pogledamo konkretno, znači, ovu ASRock AMD Radeon RX 5500 XT Challenger D od 8 GB. Recimo, prva stvar koja meni pada pod pamet, pod oko, je da je ovo 128-bitna grafička, dok su ove dve, to jest ova je 256-bita, ne znam da li je i ova, možemo lako to da proverimo, jeste, u stvari, ja opišu ovde 256, tako da, jeli, treba videti konkretno neku recenziju ove grafičke, znači, bukvalno kopirate, jeli, ovako, znači, zezome Word, znači, kopirate, jeli, konkretno ovo, sve ovako, i ukucate, jeli, ili u Google-u, ili na YouTube-u, i vidite, znači, šta ljudi kažu, pogotovo oni koji su kupili, jeli, da li ima neki problem, da li je dobra, da li se pregreva, itd., itd. Ali ja neću konkretno istraživati ovu grafičku, zašto? Zato što ću je izbaciti iz ove liste. Zbog čega? Znači, jednostavno, malo je skuplja, jeste malo bolja, ali ne u svim situacijama, ali je 128-bitna, dok su ove 256-bitne, tako da ću iz tog razloga ja ipak nju da izbacim. Dakle, suzili smo izbor na ove dve grafičke, a sad imamo opet pitanje koju uzeti od ove dve. Vi sad možete gledati tu neke gluposti tipa kako izgleda, ono, možda vam se više sviđa izgled jedne ili druge, ali mislim to je nebitno. Možete gledati konektore, znači možda vam više odgovaraju na jednoj ili na drugoj, ali ono, sigurno će i jedna i druga imati konektor koji vama treba. Tako da, šta je najsigurniji, to jest najrealniji način kako se opredeliti za jednu ili drugu, znači kao i sve što smo do sada radili, Google je vaš prijatelj, jeli? Tako da jednostavno ova vs ova. Znači, samo budete sigurni da ste ukucali tačno taj model koji vama treba, zato što obično ima brdo varijacija, tako da budete sigurni da ste uboli tačno ono što vam treba. Tako da, evo, ja sam našao jednu i drugu grafičku i šta smo dobili? Znači, evo, ovaj sajt kaže da je ova XFX bolja. Znači, zašto? Zato što, evo, znači, ima higher pixel higher pixel rate, ima higher floating point, ima higher texture rate, ima faster memory clock. Znači, u suštini, u svemu je malo bolja. Ako se prebacimo ovde, jeli, da vidimo po čemu je Gigabyte bolja, znači, u suštini, jedino je malo manja, znači, jeli, za 8 mm je shorter, znači kraća, i za 38 mm je uža. Znači, eto, malo je manja, ali mislim da to apsolutno ne treba da uzimamo u obzir. Mislim, ono, ako vam baš tih 8 mm pravi razliku, onda ne znam šta da vam kažem. Tako da, koji je zaključak? Znači, jeli, ova je malo bolja, a evo, ova je, znači, za 1000 dinara skuplja, tako da, bez razmišljanja i nju brišemo, što znači da trenutni pobednik, znači grafičke za 200 evra je XFX RX 588 GB OC+. Znači, eto, ja bih lično ovu grafičku sada uzeo da uzimam neku grafičku za, to jest u ovom cenovnom rangu. Ima da se nađe za 20.990 dinara. A za naše prijatelje koji se ne razumeju u dinare, znači odete na Google, ukucate tu misterioznu cifru dinara, dodate RSD tu euro, stisnete enter i dobijete totalno pogrešan rezultat. Zašto? Zato što smo stavili tačku, ne treba nam tačka, mora ovako. Znači, ispadne da je 178 evra, znači, eto, čak je i, možemo kažemo, poprilično manje od 200 evra. Mislim, ne sad poprilično, ali značajno manje od 200 evra. Dakle, još jednom, jeli, grafička koju bih ja lično uzeo za oko 200 evra je XFX Radeon RX 588 GB OC+. Ali kao što uvek kažem do sada, znači morate vi sami da istražujete, pogotovo zato što se sve ovo jako brzo menja. Znači, ja sam poprilično siguran da će već za nedelju, dve nedelje biti drugačija situacija i da će možda neka druga grafička biti bolja, jeli? Tako da, eto, sada ste videli kako se otprilike određuje koja je najbolja grafička u nekom cenovnom rangu, barem kako ja to radim. Vi mi pišite da li se slažete sa ovim mojim izborom ili biste možda nešto drugo uzeli. Ako biste uzeli nešto drugo, objasnite i zašto. Znači, nemojte samo kažete, a ne, bolje je ovo. Znači, kažite, mislim da je bolje ovo zato što, ne znam, možda je malo skuplja, ali je zato drastično bolja ili šta god je već situacija. Tako da, to je to.